Da li tvoje oči savršeno razlikuju boje? Ovaj test zapažanja će ti dati odgovor. Sve što treba da uradiš je da prepoznaš boju koja se razlikuje od ostalih. Da li ste spremni? Koja se boja razlikuje? Ova boja se razlikuje. Koja se boja razlikuje? Ova boja se razlikuje. Koja se boja razlikuje? Ova boja se razlikuje. Koja se boja razlikuje? Ova boja je različita. Koja se boja razlikuje? Ova boja se razlikuje. Koja se boja razlikuje? Ova boja je različita. Koja se boja razlikuje? Ova boja se razlikuje. Koja se boja razlikuje? Ova boja se razlikuje. Koja se boja razlikuje? Ova boja je različita. Koja se boja razlikuje? Ova boja se razlikuje. Koliko ste zadataka uspjeli riješiti? Napišite nam svoj rezultat u komentare ispod. Ostavite nam like ako želite više ovakvih kvizova. Zapratite naš kanal ako ne želite propustiti najnovije kvizove.